Niko nije očekivao ovako toplo leto i nedostatak padavina tokom čitave godine. Soja je najteže podnela ove nepovoljne uslove, tako da ni poslednja kiša nije značajnije popravila situaciju. Tamo gde nema zelene mase, pomoći nema, a gde je ima, može doći do poboljšanja kvaliteta zrna i neznatnog povećanja prinosa. Poljoprivrednici se pripremaju za žetvu, ali pitanje je da li će biti na svim njivama. Ovo je rod soje sa jedne stabljike koja je bila potpuno suva. Upravo zbog toga poljoprivrednici se pitaju da li ove godine ulaziti sa kombajnima u žetvu soje ili ne. Oni koji se bave stočarskom proizvodnjom kažu da će, ukoliko bude ovako na svim njivama, soju iskoristiti kao silažu i kao stočnu hranu, dok oni koji imaju kombajne su svakako u povoljnijoj situaciji od onih koji kombajniranje moraju da plate. Da ne treba po svaku cenu obavljati žetvu soje, kažu i poljoprivredni stručnjaci koji svakodnevno obilaze teren i zajedno sa poljoprivrednicima prate stanje na našim njivama. Nažalost, situacija je takva na nekim usevima, opet kažem, zavisno od sortimenta i lokaliteta, toliko je malo mahuna da se tu ne prognozira prinos koji bi mogao da bude isplativ za kombajniranje, za podmirenje troškova kombajniranja. I u takvoj situaciji treba iskoristiti i tu sojinu slamu i sve ono što može da se iskoristi da bi se donekle nadoknadio strašan gubitak. Mnogi Sremci, posebno oni koji imaju svoju mehanizaciju, spremni su za žetvu. Svesni su da prinosa neće biti kako su očekivali, ali se nadaju da će doći do povećanja cene i da će zarade ipak biti. Imamo 6 hektara, žetve će biti, drastično je umanjen prinos. Ove godine je podbačaj, ni preklane nije bilo, Bog zna kako, lane je bilo dobro i ja sam razmišljao malo drugačije. Pošto kod nas u Buđanovci nije svojstveno da seje suncokreta, ja sam onda posejao suncokreta, bojao sam se suš. I nove padavine koje se najavljuju neće značajnije promeniti situaciju na terenu. Kukuruz je na većini parcela podgoreo, zrno je šturo, što znači da će prinos biti daleko manji od prošlogodišnjeg, čak manji i od višegodišnjeg proseka. Jedino se dobro drži suncokret koji nije tako drastično reagovao na nedostatak vlage u zemljištu, mada je i tu situacija različita. To zavisi od reona u kome je zasejan, ali i hibrida. Dodatan problem pravile su i bolesti i štetočine, u prvom redu grinje u soji i kukuruzni plamenac na usevu kukuruza.